Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas ponovo snimam tag koji do duše nema veze sa knjigama, ali mi se izuzetno dopao i Milica sa kanala Javiera je rekla da bi volila da čuje moje odgovore, tako da joj ispunjavam želju. Ostavit ću vam link ka njenom videu u opisu ovog i također ona je spomenula video Branislave Antović, tako da ću vam i to ostaviti da pogledate, zato što mislim da je to zapravo i počelo od Branislave, ako se ne varam. I ništa da ne dužim, nadam se da ćete uživati. Počinjem od prvog pitanja. Obično je to muzika i ples, odnosno moji neki improvizovani pokreti. Niko neće vidjeti moj talenat izvan ove sobe, ali nema veze. To sam radila i kad sam bila mala i nekako mi je to ostalo. Samo što je razlika, tada sam se zaključavala u sobu, da nadaj Bože mama ili tata uđu, a sad ostavim otključena zato što šta radim, neće me niko dirati valjda. A tu su mi neki trenuci koje eto, podsjećaju me na neki način na te dane u osnovnoj školi. Obično je to bio petak kad dođem iz škole, nebitno da li je prva ili druga smena i onda muzika i igra. To mi je ostalo od tada i zaista se istresem neku energiju koja ne treba da bude u meni i onda posle toga mogu redovno da nastavim. Nisam sigurna da ja treba pričam o ovom pitanju, odnosno da ja dajem odgovor, ali eto, neko moje viđenje, bar u posljednje vreme, je kada napravim neku hranu, kada spremim nešto za jelo, obradujem najčešće moje roditelje i sestru i mog dečka. Tako da eto, to bih mogla, to, mislim, bar mi se čini da se oni zaista obraduju, zato što posle, mislim, sve pojedu. Tako da se nadam da je to jedan od mojih trikova. A za ovo ostalo ne znam, to mislim da bi trebao neko drugi da kaže. Mene najčešće oduševi nešto što nikad ne bih ni pomislila da bih mogla da dobijem od te osobe. Nebitno o čemu se radi, nego prosto nekako, ne znam, od nekog, na primjer, očekujem neku kozmetiku ili nešto, mi taj neko kupi knjigu. Na primjer, ili tome slično, ne znam, moji neki, odnosno pokloni koji me uvek oduševe jesu knjige, ruževi za usne i cveće, nezavisno od toga da li je rođendan ili bilo koja druga prilika ili tako nešto bez veze, bez nekog preteranog povoda. Eto, to su neki pokloni koji me uvek oduševe bez onako izuzetka, a sve ovo ostalo je... Eto, zbog toga, ako mi neko pokloni nešto, ne bih ni pomislila da bi to moglo da padne na pamet toj osobi, da mi kupi. I evo sad posljednje me oduševilo, mene je oduševilo, mlađa sestra mi je kupila za rođendan neke tako sitnice i pored toga uzela mi je 23, dobro sad sam otkrila koliko im godina, okej. Ok, 23 Swiss Line bananice, koje su moje omiljene bananice i eto, to mi je onako simbolično broj i to nešto što ja volim, to mi je baš bilo onako slatko. Pa moje srećno mesto je definitivno moja soba i onaj moj kutak gde čitam tokom cijele godine, a kada dođe lepo vrijeme obožavam da sedim na terasi i ne znam... ko više jedva čeka, moji ukućani ili ja. Pa svet bi bio radosniji kada bi bilo manje samoživosti, a više obzirnosti prema drugima. Čini mi se da sad živimo u takvom nekom ludom vremenu gde smo se mnogo otuđili jedni od drugih. Nebitno da li je to porodica, prijateljski odnos, bilo koji drugi rodbinski ili nerodbinski odnos. Mislim da su se ljudi otuđili poprilično. Ne znam iz kog razloga. Ono kad čitam neke knjige i kada čujem neke priče i kada sam svesna kako je to bilo, ne tako nije bilo pre, ne znam, 20 vekova, nego je bilo pre par decenija, recimo,
kada se mnogo vi, kada su ljudi zapravo mnogo više vremena provodili zajedno, družili su se, rodili su se i sve ostalo. Danas mislim da je to mnogo, mnogo srozalo se nekako i kažem, ljudi su se otuđili, tako da eto mislim da bi bilo mnogo lepše, odnosno da bi svet bio radosniji kada bi ljudi malo više marili za druge. I o ovom pitanju sam dugo razmišljala zato što obično kada morate da se setite neke pesme, kada sednete, na primjer, i hoćete da pustite neku pesmu, nijedna vam ne pada na pamet, tako je bio slučaj i sada sa mnom. Ali izdvojit ću pesmu iz filma Flashdance, Maniac. She's a maniac, man. Dobro, neću joj pevam. Ha, neću joj pevam. Ha, izbacite. Pa sad ne znam da li biste verovali ili ne biste, ali to je svakako ples u bilo kakvom obliku. Dakle, da li su to moderni plesovi, pa čak i folklor. Sve to kada gledam neku ko se bavi time, znači ne ono igranje po sobi kao ja, nego kada vidim da neko igra, uči da igra i sve ostalo, kada se prepusti toj muzici i svemu ostalom, toj atmosferi, volim zaista da gledam i folklorne koncerte i doduše nisam baš imala prilike da idem da gledam neke plesove, ali svakako na YouTube-u kada ukucam nešto i kada gledam, eto i opet se vraćam na tu seriju Korak napred, te njihove koreografije, tako kad ne gledam seriju, obavezno ukucam nekad, i to me nekad čak raspoloži, da pogledam njihove koreografije, naježim se od glave do pete i baš onako volim da gledam neke ljude koji se eto bave time i koji stvarno uživaju u tome i odlični su. Pa, poslednji put me obradovalo ono prolećno sunce početkom marta, koje nas je malo zezalo, koje nam je najavilo proleće pa je nestalo. Pa rekla bih da su to dobri ljudi, zato što nekako na internetu ima svega i svačega stvarno. Mislim sad, ovo je tag izazovi radost, neću da pričam o tim svim bezveze i strašnim i ružnim stvarima, ali svakako je za mene velika radost kada nađem zajednički jezik sa nekim i kada uživam u tim nekim lepim fotografijama pre svega. Dostupnost je takođe bitna i raduje me, samo što nekad mislim da stvarno ima previše svega i onda, eto, izdvojila bih dobre ljude. Recimo, znači to da možete naći, naleteti ili kako god na dobre ljude, koji su pritom udaljeni od vas kilometrima. Pa ova godina još se nije ni zaukala kako treba, nije puno odmakla, ali izdvojila bih, to je bio neki početak godine, za Božić u crkvi, kada sam gledala decu koja su imala neki program i imali su kostime i sve to, recitovali su, pričali su, bila sam deo toga i gledala sam ih od početka u smislu na pripremama pa do tog poslednjeg momenta i pošto sam bila uključena u sve to od početka, nekako mi je bilo posebno drago kada sam ih gledala sve tu pred toliko ljudi i kada sam videla da su svi uspeli u tome i to mi je, eto, jeste na početku godine bilo, ali eto, za sada mi je to najradosniji trenutak u ovoj godini. Toliko od mene za danas, nadam se da ste uživali i nadam se da će još neko da odgovori na ovaj tag, zato što mislim da je, eto, neka, da je lepo, da je lepa priča i da svakako bi me zanimalo da čujem još ovakvih, odnosno drugačijih odgovora,
ali svakako na ova pitanja. I eto, sad sam se skroz zbunila i da ne lupetam više, pozdravljam vas do sledećeg videa. Ćao!